Imali smo juče i danas mnogo sastanaka sa liderima koji su ovde prisutni. Još nisam video Đorđa Melonija. Čini mi se sve ostale da jesam i razgovarao sa njima. Danas sam, uključujući naravno i kancelara Šolca, čim završimo ovaj razgovor, imamo ručak predsednika, kako oni kažu, sa Zapadnog Balkana. Imao sam važan razgovor sa Recepom Tayyipom Erdoganom i rekao bih dug i veoma odgovoran razgovor sa Charles Michelom, predsednikom Evropskog saveta. Možda je najduži razgovor bio sa njim. Sa turskim predsednikom takođe razgovarali o regionalnim pitanjima i njegovoj skoroj poseti našoj zemlji. Očekujem sutra jednu izuzetno važnu posetu, dakle, odnosno razgovor sa kineskim potpredsednikom, dakle potpredsednikom Narodne Republike Kine Hangom Zhengom. To će se održati ovde u kineskoj zgradi u njihovoj misiji. I imaćemo još mnogo važnih bilateralnih sastanaka i sa predsednikom Koreje, ali čini mi se sa gotovo svima koji na bilo koji način mogu da u budućnosti utiču, kako u smislu investicije, tako u smislu političkih pitanja, regionalnih pitanja važnih za Srbiju. Naravno, bit će susreti sa Miroslavom Lajčakom i sa svima sa kojima moramo da razgovaramo oko situacije na Kosovu i Metohiji. Naravno, ovo je prilika da iskoristite mesto i to što su svi okupljeni, da obavite mnogo posla koje biste morali u nekoliko mjeseci da obavljate. Dakle, to je što se, rekao bih, tiče političko-tehničkih stvari, a što se tiče suštinskih stvari, rekao bih samo da ste mogli i danas da vidite i da osetite iz izlaganja generalnog sekretara i predsednika ovde, ali i američkog predsednika i brazilskog predsednika, kasnije i nekih drugih lidera, uključujući i turskog predsednika Erdogana, da postoje potpuno različite viđenja sveta i čini mi se da je po prvi put brazilski predsednik, ili se to meni možda učinilo, dobio veći aplauz od američkog predsednika, što nikada nije bio slučaj. Ja sam ne znam koji put ovde u Ujedinjenim nacijama, dakle na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, to ni blizu nije bio slučaj. Ne govorim to zbog toga što to bilo šta, bilo kome posebno znači, osim o tome da se vidi mala promena raspoloženja kod dela zemalja azijskih i afričkih, i to ste mogli da vidite na nekim evropskim prijemima gde nema dovoljno posvećene pažnje upravo tim kontinentima koji su danas, i pre svega Azija koja je najmoćniji kontinent na svetu. I danas u eri sukoba novog rata, rekao bih, ali bolje da lepše da ga nazovem samo sukoba između Azerbejdžana i Jermenije, u trenucima kada imate napetosti između Kanade i Indije zbog ubistva lidera indijskih Sika u nedaleko od Vankuvera, u trenutku kada imate hiljade mrtvih na dnevnom nivou u Ukrajini, kada imate sve za veće zahlađenje odnosa između Kineza i Engleza i Kineza i Nemaca, onda vam je jasno koliko u takvim uslovima je važno da počnemo da razgovaramo o najozbiljnijim temama, jer danas kada govorite o prisustvu ugljen dioksida u vazduhu, prosto, makoliko da je to važno, važno je, prosto to zvuči kao besmislena tema, imajući u vidu broj mrtvih sa kojim se na dnevnom nivou suočavamo i ogromne probleme sa kojima se suočavamo. Tako da verujem da će ova eskalacija problema i sukoba koje u svetu postoji, ona postoji kada nemate pravnu sigurnost, kada nema pravne stabilnosti na planeti, da će se negde zaustaviti. U protivnom, posledica po sve nas biće sve teže. Izvolite. Poštovanje, Milan Nešić, Glas Amerike, drago mi je što vas vidim ovde posle 3 godine.
Jedna od današnjih vesti je bila da se Srbija nije usaglasila. Kako bre posle 3 godine? Pa 3 godine, 2020. smo se videli u Beloj kući. Pa ne, ali bio ali, sam... ja vas. Aha, na to ste mislili, okej. Okay. Jedna od današnjih vesti je da se Srbija nije usaglasila sa produženjem sankcija Rusiji na još godinu dana. Interesuje me da li ste o tome razgovarali ovde sa nekim i koliko dugo procenjujete da bi Amerika i Evropska unija mogla to redistati to da se ne uvode sankcije? A, bit ću veoma korektan. Hteo sam da se našalim pa da kažem a vama mnogo žao zbog toga, ali evo, neću, izvinite zbog toga, pitanje je sasvim na mestu i potpuno korektno. Dakle, kažem, pitanje je sasvim na mestu i potpuno korektno. Te da vam odgovorim. Pa ja sad čekam, prvo će da mi drže predavanje, sad za 7-8 minuta počinje to predavanje ovde u jednoj zgradi u prvoj i drugoj aveni gde je me zvao Borelj, pa će tu svi evropski zvaničici da mi drže pridike, pa će onda i svi ostali da mi drže pridike, kako to i priliči. Pažljivo ću da ih saslušam i da kažem, lepo što ste mi održali predavanje, Srbiju kao predsednik vodim ja, dok je to tako i dok mi mislimo da možemo da izdržimo te pridike, mi ćemo da vodimo ovakvu politiku. Kad budem shvatio da više ne možemo, više nećemo. Ali kao što vidite već godinu i 7 meseci, mi možemo da vodimo takvu politiku, a ta politika je politika ozbiljnosti, odgovornosti, ta politika je poštena i odgovorna i ta politika je fair politika, jer znamo kako smo mi prolazili sa sankcijama, što bismo mi o takvim stvarima učestvovali. Drugo, ja sam slušao juče gospođu Baerbock, danas predsednika Bidena, i predsednik Biden je u svom govoru, ne znam da li ste primetili, kao najviše vrednosti čovečanstva, naveo pod 1 teritorijalni integritet, pod 2 suverenitet, tek pod 3 ljudska prava. Više puta pozivajući se na povelju Ujedinjenih nacija, na akte Ujedinjenih nacija. Ne znam da li ću u svom govoru, a pokušaću, jer ja sam suviše mali, iz jedne male zemlje dolazim, da podsjetim i njega i gospođu Baerbock koja je rekla kako Nemačka uvek stoji uz međunarodno pravo i Ujedinjene nacije i povelju Ujedinjenih nacija, pa da ih podsjetim da to baš i nije sasvim slučaj. Pre svega 99. godine kada su mimo odluka Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija jednom, kao što rekoh, slabašnu zemlju na Zapadnom Balkanu 19 najjačih tukli, bombardovali i ubijali njihov narod do toga, da i dalje ne priznaju validne, odnosno važeće, pozitivno pravne propise Ujedinjenih nacija, uključujući rezoluciju 1244 Ujedinjenih nacija. Ali dobro, to su te vrste zamena teza, dvoličnosti na koje smo mi Srbi naučili i nema tu za nas ništa novo. Oni koji su veliki, njima je sve dozvoljeno. Mi koji smo mali, bolje da na vreme shvatimo da smo mali. Zato ja kažem, ja još nisam shvatio koliko smo mali. Računa možda me ovim pridikama ubede, ali nisam siguran, pa ćemo sada vidimo kako će te pridike da idu, ali nemojte da se sekirate. Svi ti ljudi ni jednu priliku ne propuste, a da mi ne održe čas iz morala, čas iz svega, kako i na koji način bi trebalo dovedemo sankcije Rusije. A evo ja, kao neko ko ima određeni uticaj na donošenje odluka u institucijama Republike Srbije, još nisam sa tim saglasan. Zahvaljujem se. Predsedniče, rekli ste da ste slušali pažljivo govor Bajdena, naveli ste par poruka. Koje su to još poruke glavne koje ste razumeli iz njegovog govora? Spomenuli ste da sutra imate sastanak sa potpredsednikom Kine. To je važan sastanak za našu zemlju. Kako su očekivanja od tog sastanka? Važan. I kako su vaše očekivanja u oči predstojeće generalne skupštine na kojoj ćete se obratiti? Aha, aj sad. Dakle, spremam još govor, još radimo na njemu, imamo taj fine tuning, to podešavanje, menjanje u skladu sa onim što se ovde dešava i tako dalje, reagovanje na ono što se zbiva u poslednje 3 dana. Što se tiče razgovora sa kineskim potpredsednikom, sutra ću razgovarati sa Hang Zhengom, potpredsednikom Narodne republike Kine, on je najviši kineski funkcionar koji je došao na Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija. Za nas je izuzetno važan razgovor jer mi sredinom oktobra idemo u Kinu sa najvećom delegacijom ikada i očekujemo da potpišemo ugovor o slobodnoj trgovini istovremeno. To ne moram da govorim da je to
drastično i dramatično u pozitivnom smislu menja naše odnose i podiže ih na jedan novi nivo. Imamo i mnogo ugovora sa njima da potpisujemo oko različitih projekata. Moramo da razgovaramo i o geopolitičkoj situaciji. Želeo bih da čujem njihove savete, naravno, da vidim kako oni sagledavaju sve ono što se u svetu zbiva. Što se tiče govora predsednika Bajdena, više je vodio računa o Kini nego ranije. Ako se ne varam, Marko upotrebio je izraz de-risking umesto decoupling koji je ranije korišćen. Koliko su Nemci i Englezi krenuli stepenik dalje i stepenik snažnije protiv Kine, čini mi se da ovde toga nije bilo u govoru predsednika Bajdena, ali mi ćemo analizirati kompletan rečnik i sve to što se nama čini i što bismo mogli da vidimo. I bio je vrlo žestok po pitanju Rusije. I da, to je to. Prosto, ali interesantno bilo da je i ljudska prava i LGBTQ plus, kako to sad nazivaju već, ne znam ni šta to Q znači, ali saznaću valjda sad pre ovog predavanja. I to su stavili iza teritorijalnog integriteta i suvereniteta. Kako se ne setiš integriteta i suvereniteta pre 20 godina i pre 15 godina, tamo 2008, ali šta da radite, tako to ide. Ajde, ako ima još brzo podobno. Ima, evo, kratko ću, evo, sorry. Ja sam počela da pričam, ali su mi uleteli u pitanje. Želim da završim, samo ako mi dozvoljavate. Ja se razumem, razumem sve to, ali evo sada vam sledi taj radni ručak na kome čekate, kako ste sami rekli, paljbu, a hoćete im vi postaviti pitanje zašto Evropska unija... Kako? Ja nešto dobro, sam. Hoćete vi onda iskoristiti priliku da ih pitate zašto Evropska unija ponovo traži obe strane, da su krive, da ne ispunjavaju ako to pažljivo, dogovoreno? Ako pažljivo čitate, vidjet ćete da je namera bila da se više ukaže na stranu koja je stvarno kriva, ali onda su došli iz nekih zemalja, 9 zemalja koliko sam obavešten, koje su tražili da se ne poistoveti, nije baš poistovećeno, ali vi ste videli te neke 2 ili 3 rečenice, ako analizirate pažljivije jezik, vidjet ćete, nije baš to sasvim isto, ali su oni tražili da se to negde uravnoteži i tako dalje. Kao što sam... Pa zašto? Pa zato što... Pa ne može, naravno da ne može da bude u prednosti zato što su to zemlje koje su priznale nezavisnost Kosova. I one nas smatraju krivim što uopšte postoji problem Kosova jer mi ne priznajemo nezavisno Kosovo. I sad moraju da slušaju nekog tamo malog Vučića koji će da govori o međunarodnom pravu i da bude potpuno u pravu i da svi oni znaju da sam potpuno u pravu. I onda nije to baš sasvim prijatno, nije to lako i zato onako, ajde. A Vučić će bio sa Osmani u gradu skupštini? Pa ne učestvuje ona u radu skupštine. Ne učestvuje, polako, ne učestvuje ona u radu skupštine. Ona ne može da sedne na mesto gde mi sedamo i tako dalje. Ali da li nju zovu na prijeme sve one zemlje i omogućavaju sve one zemlje koje su priznale nezavisno Kosovo i daju takozvanu specijalnu kartu koju ovde popularno zovu kao wild card, pa uđi zato što te mi volimo i mi podržavamo i tako je, pa naravno, to su radili i prošle godine i pretprošle i pre 3 godine i pre 4 i pre 5, svake godine to rade na isti način. I to rade i sa svima drugima. Ako mi dozvolite, da li će se država... Sad pitajte bez toga, okay, ako mi dozvolite. Možda da li će se država zadužiti 190... Da li će se država... Vi že užas prašali. Ja ne znam, stvarno, mislim. Da li će se zadržati... Može, konečno. Ja hoću vas prositi. Вы слышали, Байден сказал, что... Байден сказал, что Россия единственное препятствие на пути к миру. Вы с ним согласны? На Украине. Для Сербии это очень трудно, это очень тяжелый вопрос. И надеюсь, что у нас будет возможность рассказать по этому вопросу, что нам надо сказать. И, как вы знаете, у нас очень особенная позиция, потому что мы единственная страна в Европе, которая не ввела никаких санкций против Российской Федерации. И я надеюсь... До сих пор, конечно, и я надеюсь, что не будем вводить этих санкций. Это, что я могу сказать вам сегодня, завтра или день послезавтра, все еще не знаю. Да, буду говорить здесь
Скажите, па да ли ће се Србија задужити 190 милиона евра за изградњу линијске инфраструктуре за национални стадион, као што су писали поједини медији, то код две банке, и да ли ћете ви пасти због оног сата који је у претходним данима, тако је, Чешко, јесте, али... Што су лагали, није их срамота још. Да сте морали да пријавите, да... Па пријавио сам све, још 2019. Али мању цену... Па како мању цену? Nisam ja prijavio. Možete da zadržite poklon u vrednosti. Nisam ja taj, da vam objasnim ja. Dakle, ljudi koji su lagali narod da to vredi 500.000 evra, najskuplji sat ove kompanije je 3.000 i nešto evra. Ovaj nije ni blizu najskupljeg. Procena je da je negde između 1.000 i 1.200. Nisam ja taj koji vršim procenu. Da, nisam ja procenitelj, morate da razumete, ali nije to važno, pošto su se izblamirali, osramotili zbog svojih laži. Smeje im se cela Srbija, smeje im se ceo region. Jer, znate, nisu čak ni razmišljali jesam li im namerno podizao rukav, znajući da se upecaju kao som, da će da se upecaju kao som na durdubak. Imate na bućku, imate na pijavice, oni uvek kao na durdubak se upecaju somovi, kao somovi, naravno, dakle, i onda misle da su mnogo pametni. Tako da, umesto što bi deca rekla da se pokriju ušima, da se sakriju negde, uvek moraju da nastave. Ali sve što više nastavljate, ukopavate se u sve dublju rupu, tako da nek oni svoj posao i nemam nikakav problem. Oni se bave, mi se ovde bavimo državom, bavimo se problemima naše zemlje, rešavanjem problema naše zemlje. Oni se bave, kako sami kažu, sopstvenim pobedama. Sad će, vidim da se hvale svim medijima u Beogradu, doneli smo dogovore za pobedu, ugovore za pobedu. Svaka vam čast. Vi ste već pobedili i to je dobro. A mi ćemo da se borimo za Srbiju, za građane Srbije, a ko će da pobedi na izborima, to ćemo da vidimo. Pa da vam kažem, mi ćemo svakako, ne znam za to, mi smo već naveli, mi ćemo morati da idemo sa 500 miliona ili kako li, svako naše zaduživanje će da nas drži ispod nivoa od 60%. Ja kad sam postao premijer, bilo je 79%. I ne pada nam na pamet da se ozbiljnije zadužujemo sa onim. Zaduživat ćemo se onoliko koliko nam ide rast, što znači nema zaduživanja suštinskog, jer vam se meri u odnosu na bruto domaći proizvod, samo da to neznalicama objasnim. Dakle, tako da ne vidim kakav je tu problem. Kad bi se, za razliku od njih koji su se zaduživali za keš da bi mogli da isplate penzije, mi radimo infrastrukturu da bismo obezbedili rast za budućnost i zdravlje privrednog života Srbije. Tako da to su ogromne razlike, a najveći deo ćemo uvek finansirati iz budžeta našim osnovnim parama i onim što sami uspevamo da obezbedimo. Tako da nikakav poseban problem u svemu tome ne postoji. Господин президент, пожалуйста, территориальная целостность Карабах, те события, которые сейчас происходят, я знаю, что для Сербии вопрос территориальной целостности имеет особое значение. Да, я только могу сказать одно слово, одну фразу, что Сербия, как всегда, поддерживает территориальную целостность стран, которые, этих стран, которые члены УН здесь, и надеюсь, что этот принцип всегда будет респектован у нас и в мире. И надеюсь, что наши друзья в Кавказском районе конечно и в концу все сделают в мире. Надо избегать войну. Спасибо большое.